Pozdrav drugari, evo me ovde sada, pecam štuku. Pecam je na nečemu što se ne može nazvati ni potokom ni rekom, zato što je jako plitko u nekim delovima, jako usko, a u nekim delovima se malo samo proširi, tek dovoljno da stane po koja štuka, koju ću ja probati da pecam danas. Dakle, poneo sam dva štapa, poneo sam jedan multiplikator za veće varalice, poneo sam jedan spinning štap za manje varalice. Probat ću danas to da pecam. Trebali smo prvo da snimimo urbano pecanje, ali ova budala nije mogla da dođe, tako da vidimo se. Šalim se, Maksime. Morao je da uči moje obaveze, tako da vidjet ćemo šta možemo da uradimo. Sada idem na mjesto koje mislim da mi može doneti ribu. Dakle, tamo gde sam pre nekada imao udarace i kada sam imao par štuka. Dakle, znam da na tom mjestu ima ribe, tako da od tog mjesta krećem. I ona je najdalje od moje početne lokacije, to jest u lokaciji gde želim da završim. Tako da, probat ćemo tamo pa ćemo da vidimo šta će da bude. I evo me, posle 10 minuta šetnje, stigao sam na to mjesto. Dakle, posle gomilu neuspelih pokušaja smo na kraju shvatili da ovde zapravo ima štuke. Samo je treba naći. Tako da evo, probat ću da je uhvatim koje ovako, ako mogu. Dakle, ovo što imam ovde nije zarad mode, nego zato što su to polarizovane naočare i preporučio bi svim varaličarima da ih koriste, zato da bi bolje videli teren i naravno nekada bolje videli kako riba uzima. Naravno, sve zavisno od toga koliko je voda bistra. Tako da, idem da probam svoju sreću. The fuck? Yay! Znači, kod ovakvog ribolova ne moramo puno da se zadržavamo na jednoj poziciji. Čuo sam da se tamo nešto izbacilo, tako da je vrlo moguće da je bila štuka. A ona ako drži ovo celo jedno područje, vrlo verovatno da nije gladna dok ne svari ono što je uhvatila tamo. Tako da idemo malo dalje dole, ima još jedan, tj. Ne još jedan, nego u nastavku ima još ovakve vode, tako da probat ćemo tamo da je uhvatimo. Bukvalno svuda. Probao sam da bacam, znači da pokrijem što više terena. Sa dve različite varalice nije uspelo. Moramo da nastavimo dalje. Vidimo se. Verujem da nećemo hvatiti ni jednu ribu, ali ne treba da prestanemo dok ne bude sve gotovo, tako da koristim Mac Snack
i power swimera. Ima sam jednu malecku štukicu na power swimera, tako da vidjet ćemo šta možemo da uradimo. Nažalost, ništa nismo uhvatili. Ja i dalje neću odustati, ali moram da snimim outro zato što će uskoro pasti mrak. Jednostavno tako se to desi. Imali smo jednu malu štukicu. Nažalost, ništa. Ali snimamo verovatno u četvrtak ili u petak urban seriju. Nadamo se da će tamo biti nešto, pa ako ništa ne bude, vidimo se.